Ljudi moji, ušao sam u Brawl Stars i pogledajte na šta sam naišao. Drug mi je giftao Brawl Pass Plus. Ako i vi hoćete, ljudi moji, Brawl Pass Plus, odradite korake u opisu, bacite like, subscribeujte se i pratite klipove, ljudi moji, napišite svoj nick u komentaru. Idemo u novu sezonu, ajde da ceptemo ovaj Brawl Pass Plus, let's go! Dobili smo ga u inventoriju, ali ćemo ga klejmati u nekom od narednih klipova. Obavezno gledajte klipove, ljudi moji. Nova sezona nam je došla i da vidimo Legendary 1 rank, naravno, najjači rank, razumete, skoro. Fali nam jako malo, razumete, do tog Mastersa, ali nema veze. Tu smo za novu sezonu i da vidimo šta nas sve čeka u novoj sezoni. Također i nemamo ništa da klejmujemo što se tiče bokseva. Imamo 31 reward, tako da ćemo da i to klejmujemo u nekom od narednih klipova, ljudi moji. Reward za sezonu imamo... Opa! Imamo reward! Okej, ajde da otvorimo ovaj lagani rewardić, ljudi moji, like, subscribe. Ja se nadam da će ovaj box da nam da nešto zanimljivo. Ako ste i vi otvorili ovaj box, napišite šta ste dobili, ljudi moji, u komentaru. A ja ga otvaram na 3, 4, sad, like, subscribe, dovidimo! Okej, dubleri. Okej, blingovi. Okej, blingovi. I za kraj dobijamo nešto crveno. Da vidimo šta će to da bude. Bum! Leon skin. Ovo je ekstra skin. Ovo je ekstra skin. Ajmo, to imamo jedan rare star drop za početak sezone. Ljudi moji, još jedan rare star drop. Dobro, super rare. I još jedan star drop. Epic. Da vidimo šta će Epic da da. Paf, 200 coina. Okej, ljudi moji. Dakle, danas smo demon. Kao što vidite, u novoj sezoni imamo ovdje knjigicu. Tu možemo da skupljamo, kao što vidite, ove Angel ili Demon kartice. Koje možemo da ekvipujemo na brolera i da ih koristimo u nekoj od partija. Također, evo vidite ovdje sad. Skupljamo ove parice. I onda, kako se zove, skupljamo ove poene. Ja ne znam kako ljudi već imaju ovoliko poena. Ali nema veze, o tom potom igraćemo i mi. Naravno, vidite ovdje eventove. Itd. Ja imam discount na Brawl Pass, tako da ljudi moji, lajkujte, subscribeujte se nekome od vas, ćemo giftati Brawl Pass, obavezno. Trio Showdown, okej, mogu da igram Trio Showdown ako hoću, mogu da igram ovaj Spirit Wars, ja ne znam što je ovaj Spirit Wars, aha, znači ovdje mi sad tu nešto igramo, aha, treba da uništim ovaj turret, okej, nije problem, ili Soul Collector, ovo je kao neki game grab, verovato, tako da mogu bi da igram ovaj kao Soul Collector, game grab. Ljudi moji, nova sezona je tu, opa, imamo i da klejmujemo jedan star drop, Angelic star drop, ljudi, like, subscribe, klejmujemo Angelic star drop, dakle, ovo je prvi drop Angelic koji otvaramo, svi bacite like, svi bacite subscribe, znači tap and hold, znači nije samo da tapujete, nego i da tapujete i holdujete i sad ćemo da otvorimo like, subscribe, poene, i samo to, to je to. Nema veze, gdje je Angelic, tu je i Demonic drop, nema veze, aj sad da vidimo šta će Demonic drop da da. Ljudi moji, lajkujte, subscribeujte se, otvaramo Demonic drop, znači tap and hold, like, subscribe i otvaramo, oj, Demonic, 100 golda, dakle oni daju duplo više, dobili smo i karticu, okej, oni daju duplo više nego obični star dropovi, tako da ekstra je stvar, igrajte Brawl Stars, lajkujte, pratite klipove, okej, da vidimo ova kartica šta nam radi, ekvipovali smo je, let's go, da li mogu da je stavim na Mandy? Mogu, jel tako? Demon, Mandy kao Demonic, ovo ono. Ajde da odigramo prvi game. Ja mislim da je sezona ekstra. I loading screen je ekstra. Ja se nadam da se vama sviđa. Mi napišite u komentaru kako se čini nova sezona Brawl Starsa i da li ste je igrali. Mi ćemo sad ovaj game, nadam se da pobedimo. Ajde da vidimo. Također bit će Ranked, tu je Fortnite. Tu je sve, ljudi moji. Pratite klipove. Op. Ma da, iznabadali smo ih. Ovo, iznabado ovu, bravo, batici, moram uništiti bar ovo od Mr. P-a, to je to, oni skupljaju te, vidi, ono se odbija od njih, to ja healam moje kad pogodim, pa to je super, pokupili smo 6 duša već, ljudi moji, i to je to, win, star player, naravno, ja, i da vidimo šta smo dobili, neću play again, daj ti meni Demonic star drop, da vidimo šta će dati ovaj Demonic star drop, ljudi moji. Tap and hold. Sogol. Dakle, sad moramo otvorimo 3 star dropa da bi dobili novi power. Ok, znači ja kad pogodim neprijatelje s ovim,
Bacim heal na sve, to je ekstra, to je ekstra. Nova sezona ranki, da imamo, ok, imamo gadget. Aha, da ne može da nas niko damage-uje, bla bla bla, tako da otvarat ćemo ovo uskoro. Igrat ćemo Dušan i ja u narednim klipovima, ljudi moji, ranked, igramo u Fortnite-u ranked, igramo ovo, igramo challenge u Fortnite-u, bit će challenge u Brawl Stars-u i bit će Minecraft. Lajkujte, subscribe-ujte se, ljudi moji, klipovi koji dolaze, bit će vam ekstra, obećavam, tako da ono, samo pratite, ljudi moji. Također možete da uđete u klub, mada klub je sad već pun. Da vidimo, nema Mega Piga, ali ima ove kao Angels and Demons i da vidimo koji sam ja tu. Iskreno ne znam koji bi mi bio ekstra brawler za ovaj showdown. Ljudi moji, znači, jedan savjet za sve vas koji hoćete da igrate ovo, ovaj game mode za ove tikete, nemojte da igrate solo, znači ja ovaj četvrti game ulazim solo, igram sa stvarno, stvarno posebnim ljudima, stvarno su, brate, ono, na svoju ruku, što se kaže, braća. Evo, sad će oni da popapaju svi, naravno, neće, dobri su, ajde, ovi su okej. Znači, svaki game meni upadnu neki ljudi bez mozga, bez ruku, bez svega, evo, vidite kao i Dynamite, on je samo došao na mene i umro. Znači, ovo su baš onako posebni ljudi. I ovi baci što baca sve vrijeme nešto. Da, ovi su stvarno posebni, ali njihovi su još posebniji. Tako da, evo, više imate, imamo 12 već. I peglamo ih. Tako da, laganica. Bitno da nema nikog nigde ovdje kod nas i da možemo sad uletimo od ovaj fight od ova dva tima i samo da ih razumete. Bam, bam, bam. Bam. A umro nam je Buzz, naravno da je umro Buzz. Što bi on bio živ? Što bi on bio živ ako je lud? Evo, ja ću sad ovog Batistu 12 trofeja da izganjam. Ne, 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 neću da ga izganjam, naravno da neću zato što ja nemam tim. I zato što će sad ova dumre. Dobro, ne, ne može dumre, Shelly. Sreća, ne može Shelly dumre. Inače bi bilo svašta. A ovaj Batista je one-shotovan. Evo i ovog ćemo malo buff. Gdje si sestriće, paposi? Tu su, tu su. Da ćemo malo dočistimo mi ovo ovdje. Ko pravi posao? Ja pravim posao, naravno da ja pravim posao. Nemoj da umreš, a što si brate, što si mental, što, a što mora da umreš brate? I sad ja moram na koliko njih da budem sam. Znači ja ne mogu da verujem, ovi su ljudi stvarno ono, na svoju ruku što se kaže. Evo roknuli smo ovog. Ajde ti pomognem sestro. Okej, okej, okej. Okej. Aha, tu si bio, bato. Ne pomaže ti sad ništa, ne pomaže ti sad ništa, morti se, brate. Evo te malo bacim u zonu. Opa! Uf. Sreća, Shelly je normalna, Buzz je nenormalan. Gledajte ga, umro je 3 puta, ja sam 6 kilo, Shelly 7 kilo, mi smo doktori i Buzz je noob. Nemojte da igrate, ljudi moji, solo ovo nikako, znači nikako. Nikako, samo sa timom i osvajat ćete trofeje, osvajat ćete ove star dropove i hajde da konačno osvojimo taj tiket. Tek za 19 sati dobijamo još. Pih! Ali dobro, šta sad da se radi? Ljudi moji, imate još modova koji su zanimljivi jako, možete da ih igrate, koji imaju taj Angel Demon fazon, osvajate još star dropova, mi ćemo da osvojimo sve ove star dropove za danas i da ih otvorimo. Napišite u komentaru kako vam se čini sezona obavezno, a mi idemo dalje. Ajmo, braću, vi ste dobri, vi ste doktori, ja sam siguran da ste vi doktori, tako da pomozite mi da vinamo ovaj game, brate moj, bravo, bravo, bravo. Ušli su u nas, onako opasno su ušli u nas, ali opasno smo im ga dali. Bam, bam. Ja nisam ni potreban, ja nisam ni potreban ovim ljudima, ja njima nisam ni potreban, mi smo pobedili ljudi moji što se kaže laganiz. Okej, okej, imamo opet tim, ovo su neki botići kod mene, kod njih nisu, nažalost, i sad ja imam lika koji ulazi u facu i bot je. Ne! A lik je samo lud. Ja sam znao da je on nenormalan, ja sam znao da je on nenormalan. Da je umro 5 puta lik. A nema, ja sam odmah vidio to, ja sam to odmah vidio. Došao sam ja na još bolji zaključak, nemojte da igrate Brawl Stars solo nikad, nađite neke prijatelje, uđite ljudi moji u moj klan i lepo u klanu igrajte sa ljudima, ja ovdje sad igram sam jer moram da snimam klip, ali inače kad imam Dušana ili nekog, moram sa njima da igram jer ovo je nepodnošljiva igrica. Evo sad ovdje imamo Mortisa koji samo prangija, razumete, i oni imaju tu neke botiće koji su ono useless. Gledaj ovo, daj ti healove po 500, ne, dobro, Mortis je nekad doće malo da bude i lud, dečko, ali dobro, sreće, pa njihovi su stvarno... O, Angel Mortis protiv Demon Mortis, ajmo, ba, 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 i sad su oni uzeli tu 2 kila, sad da se radi.
Vidi goj, vidi goj. E, pa sad ste ga papali, braću, šta da vam kažem. Uzet ćemo taj kill i tu dušu vašu. Demonic star drop. Ljudi moji, like, subscribe, da vidimo šta ćemo dobiti iz ovog star dropa. Opala! 250 blinga samo. Pa, dobro. I okej. Okay. Posljednji game za danas, ljudi moji, ja se nadam da ste uživali, hajde da ga pobedimo i da otvorimo star drop, to jest demon drop za danas. Bam, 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 razumete, tu ih malo iznabadamo, tu ih malo iznabadabadamo, ova je otišla, ti si papala, sestro, ti si ga bato otišao mnogo, mnogo si ti otišao, znaš, u nas, pravo da ti rečem, i ja vidi ovo, vidi ovo, i ja vidi ovo, vidi ovo. Au, kakve egzibicije, mi ovdje sprovodimo, braćo, ja vidi ovo, brate, ali kušu. A gdje si ti mislila, sestro? Da dođeš. Ti si mislila kod nas da dođeš? Pa neće da može tek tako, sestro. Pazi ovo, bam. Bam, malo tu, malo tu, malo... A sam te opekao, bato, sestro. Puf, to je to. Ajde da pokupimo još ovo. Oni imaju još jedan kill da uzmu, ljudi moji. I to bi bilo to. Mnogo lagano, kad su dobri ljudi. Dobar je i pasulj, što se kaže. I pobedili smo, naravno. Kak bi ovako bio svaki game, bilo bi lagano. Naravno, ja sam star player, kao i uvijek. To vam je već jasno. I da vidimo šta ćemo dobiti iz posljednjeg Demon Dropa. Like, subscribe, hvala što ste gledali. Vidimo se u narednim klipovima, otvaramo Battle Pass, to jest Battle Brawl Pass Plus. Biće Fortnite-a, biće Brawl Starsa. Ljudi moji, hvala vam što gledate klipove. Odradite korak i osvojite vi Brawl Pass Plus. I da vidimo šta ćemo dobiti. 100 golda. Ui. Dobili smo i karticu. Ok. May defeated deal massive damage to enemies around you. Ovo je za nekog Mortisa ili za nekog Edgara ekstra. A do sljedećeg klipa, ljudi moji, pozdrav!